Što se tiče same utakmice, znate da igramo protiv reprezentacije koja je treća u svetu. Mi smo 41. Respekt prema francuskoj reprezentaciji sigurno postoji. Međutim, moje devojke su izuzetno spremne i motivisane za ovu utakmicu. Ono što je jako bitno da naglasimo, da nismo kompletni, da je ovo dosta novih i mladih igračica u sastavu našem. Međutim, ove starije igračice koje su tu, nadamo se da će pružiti svoj maksimum, biti prave vođe za ove mlade devojke i da ćemo pokušati napravimo što bolji rezultat. Francuska je apsolutni favorit, međutim sigurno se ne predajemo, izaćemo na teren i ono što mogu da obećam jeste da će devojke pružiti maksimum i da će se potruditi da napravimo što bolji rezultat. Lopta je okrugla, iznenađenja su moguća, mi ćemo pokušati da napravimo iznenađenje, ali kažem, Francuska je favorit. Borit ćemo se i vidjet ćemo šta će biti na kraju. Da, moramo napomenuti da Francuska je jedna od najboljih ekipa na svetu, a pored toga imaju možda i najbolje igračice na svetu. To je svakako izazov za nas, ali nama je, mogu reći, najbitnije da se predstavimo u što boljem svetu i da popravimo utisak iz Francuske, pošto smo izgubili sa visokim rezultatom prošli put. To nam je prioritet i želimo, naravno, kao i uvek, da damo sve na terenu kada predstavljamo našu reprezentaciju. A izuzetno je teško, zato što smo imali veliki period bez treninga, pratili smo se, neke devojke još uvek nisu ni krenuli prvenstvo, ali možda je malo i teško zato što nećemo imati podršku naših ljudi u Subotici, ali opet moramo da se prilagodimo ovo na novonastaloj situaciji i da pružimo naš maksimum.